извините, сядет, ядный, а я сам, монстр. Ustaneš za stolom pa pričaš, druže. Ja ću pobiti njoj da preizgledi, počet ću svašta da... Nemojte pričati da radite stvari koje ne radite. Ako ti je neprijatno i želiš da se izuzmeš, ne prilaziš čoveku s devojkom. Ja radim, radim, da li je danas jedna od nas najnjera govorila na ono sve što ona pričala? Ko je? Na ono sve što je pričala. Što niste, ko vam brani? Pa evo to kažeš ako je neprijatno, ne niko ništa nije rekao. Ali ako ti je danas bilo neprijatno, onda ti je također neprijatno da čovjek se odseti s devojkom da pričaš, da pričaš s njim, a prethodno se jebala. Zato što ona konstantno to radi. Ko? Dalila. A onda nemojte da pričate da vam je neprijatno, nego da namjerno radite neke stvari. Ja vam to uporno sve vrijeme pričam. Dalila namjerno radi, ne sanje, ja. Ana, a ne pričam. A nemoj pričam, Jebe. I da inicira neke za... To kao da se mi na Vrbački ustane i Anđelu. Anđelu drlja. Drlja i krene i napravi sebi mate i problem. I razumije, jel tako? Sviš što on poredi? On poredi, poredi tvoju vezu sa Matejom i ono što ste bili sa njegovim jebačinama. Razumiješ? Pa koga boli kurac? Pa njih boli kraj. Nemoj me vucati. Njih boli kapir. Njih boli, ali hoću neko faš odmah. Ko ste to? Ti su šta će na svakog stranu? Dobro, šta? Pa ti kaži šta mogu? Jest, super. Do, šta bi ti? Šta iskuliraš? Šta bi ti gleda? Iskuliraš 10 realitija ima u nogama. A šta bi... Znaš sve što iskuliraš? A šta bi ti gleda pata Dibermajer od nekoga? Pusti ga, Mića, pusti ga, Mića. Tu je voditelj, tu si ti, tu je Đedović, tu su svi. Pusti govno. Tu su svi koji će voditi polemike o tome. Kaj svoju istinu, tako i tako je. I ustaće svi onđi, prvi na grbi, ti drugi. Da, ali onda se ustane. Ali neka, reći što se pogađa. Treba da kaže, ali Mića treba da kaže. Stil, govor. Ne možeš reći, nemoj da ja napravim sutra da se vučeš po krpa, pa budu kao stilu da ja jebem ovu, pa da ona. Nemoj to, nemoj te prijetnje, te svađe, to zlo, to uplitanje mene, te glupo, to razvaljivanje odnosa. Nemoj to! 9 mjeseci radim što i nije dovelo do ničega. Aj probaj jednom reći po njegovom ćemo, poslušat ćemo. Pa ajmo jednom probaj po Filipu. Pa ćemo vidjeti ćemo dobro. Zamisli sad, 1000 puta se vozimo ona u auto i ona vozi i 1000 puta nas zabije u zid. Aj vozi jednom ti jeboti pas mate. Pa da vidimo di ćemo. Drama, drama, drama queen. Uvijek. Kad naše probleme rešavaš sa cijelom kućom, drama. Ma ja i danas šutim. Drama. Nebitno, nekim je rekla. A pusti sad, da jednom ko gospođa, da jednom izbi se... Pogledaj ti ovo. Pogledaj ti ovo. Pogledaj ti ovo. Pogledaj ti ovo. Ovo nema nigdje. Jebote 9 mjeseci da govori. Ali je razum da ti kripe tako... Pogledaj ti ovo. Je li ovo normalna reakcija, reci ti meni, Mića? U koje ne mogu, Mića. Ma prevrće on stolove zbog drugih stvari. Kad se žena ustala rampalja i dobijeli ovdje, nemoj da ti ja napravim već sutra, vrlo brzo, ono i mene kao upliče, kao sa mnom, da joj napravi zvrčku. Preko mene. Da ja nekog jedem. Razumijete šta ja pričam? Nemam to logike. Da, nije rekao. Da, to je rekao. Pa rekao ovo, da to. Nemoj da ti ja pustim ruđu još jedan dan posle... Zamisli ko je bolje što? Razumijem nešto drugo. A ne smar da plaći, ne treba zbog toga. Ja sam čuo za neki seks. Reko mene, bolesno. Ustaneš da kažeš, ne, lažeš sanja. Nije bilo tako, gledalci imate priliku da odvrtite klip, da vidite. Bilo je tako, tako i tako, zbilja mi se ne da raspraviti i ne da mi se ulaziti u svađaju raspraviti.
Ulazim 9 mjeseci, nigdje me nisu dobro. Joj se ne da ulaziti, ona priča je započela to oko Haljine. Kako vam nije zaparalo uši kad je Natalija rekla idemo u pesmu za Dalilu i Deki, a njihovu pesmu, onda kao za Cara i Aleksandru, to nije zaparalo uši, je zaparalo oči moja bebe. Opet lažeš. Opet lažeš. Opet lažeš. Nikada to žena nije rekla. Lažeš. Ne lažem. Niti je rekla za Dejana i Dalilu, niti je rekla za Aleksandra i Filipa. Lažeš. Ti si čula? Ne, rekla je za Dalilu i Dejana. Rekla je za Dalilu pjesmu koju voli i koju je voljela. Ne izmišljaj i ne laži, kao što si slagala i za Haljinu. Ja ne izmišljam. Usta ljudima koji su mi niko i ništa. Ali nekome koji je sa mnom, da sugeriram, da govorim, nemoj, daj, čekaj, ovako, onako. Pa valjda toliko mogu jebem u mamu, u pičku, da dobijem poštovanje. Koje je potrebno za ovu. Sanja, znaš kad ti čutiš? Ti čutiš kada ti ljudi bace stvari, kada te prebiju, kada se ovdje treseš kao prut, tada ti čutiš. A kad s tobom neko ima raspravu ovako, gdje ja tebi dopustim, da ti kao ti meni kažeš sve i svašta, ti tad ne čutiš. Pa jer ja nisam životinja da se tučem ne i da bacam tuđe stvari. Ne znam ja, ti očigledno primjenjuješ neke druge metode kad učutiš. Ja sam navikla na civilizaciju. Pa ne znam. I na verbalne. Ne znam, očigledno Tara i Marko i ovi ostali koji su radili neke stvari, da me baci stvari, jel? To je neka pretnja. Pretnja? Da. Jesi normalno? Pa šta pričaš? Evo ko ti umišljaš stvari, kao što si umislila za Haljinu, kao što si umislila sada za pjesmu. Znači to su stvari koje ti izmišljaš. Ali to je sve transparentno, ili popiješ alkohol, pa nešto prebaciš. Pa ja sam popila jednom alkohol, ja na svaki nisam pila alkohol. Ja tebi, ni u jednom trenutku, nisam rekla idi presvuci se. A da li si prišla da mi kažeš za Haljinu i rekla si presvuci se? Ja sam to danas ustala i rekla transparentno ovdje. Ja ne znam u čemu je problem. Kao što sam transparentno prišla tebi. Jel ti slušaš o čemu ja pričam? Znači ja ni jednog trenutka nisam tebi iza leđa rekla za Haljinu, nego sam došla direktno rekla tebi. Nije u redu da nosiš bijelu Haljinu na dan vjenčanja kada nosi dvije mlade vjenčanice. Idi presvuci se. Nisam ti rekla to. Nisam ti rekla to, to si izmislila. Pa ja znam da jesi. Izmislila si. Pa dobro, ali odakle ti je potreba uopšte? Ali ne može biti dobro. Ne zanima me što bi ti, mene ne zanimaš kao